Ovo je moje izvinjenje. Trenutno sam na Kopovniku i neću puno da vas smaram s ovim klipom, ali imam jedno obaveštenje koje je veoma bitno, a to je, ljudi, da prekidam daily upload, sada je zvanično. U zadnjih par nedelja sam imao propusta tu i tamo. Posle 2,5 godine nisam izbacio klip, neki od vas to primetili, neki nisu, verovatno većina jeste. I odlučio sam da prekinem daily upload. Da biste razumeli zašto prekidam daily upload, bilo bi jako dobro da se vratim na početak, da vidite zašto sam počeo daily upload. Sad ajmo pre toga još da se vratimo. Vraćamo se na sam početak, kažem sam početak, mislim bukvalno sam početak. Čovek ili generalno sva bića na ovom svetu evolucionarno su programirana da ulože što manje energije, a dobiju što više. Znači, takvi smo po prirodi, to je sasvim normalno. Znači, zašto bi se ja trudio više i trošio svoju energiju i vrijeme kada ću sve onda preživim ako radim samo ovo? Takav sam ja bio. I onda se vraćam početak priče kada sam ja krenuo sa daily vlogom, tačnije kada sam iscimao sve stubere i ubedio ih da trebam da radimo daily upload. To je bilo iz razloga zato što ja sam po prirodi dosta lenj, kao što sam malo prorašnjavao. Zašto bi ja izbacivao često klipova ako ne moram, ako moj život i dalje funkcioniše. Inda sam sebi dao taj neki zadatak da bukvalno ono umreću ako ne izbacim svaki dan klip, kako bi natjerao sebe da budem što produktivniji, da snimim što više klipova, i to je jedna od mojih najboljih odluka u životu, vjerojatno i najbolja odluka u životu. I to je trajalo 2,5 godine i, ljudi, dao sam sve od sebe. Znači, bilo je puno noći koje sam ne spavao, bilo je puno nervoznih trenutaka, svađa, plakanja, znači nema šta nije bilo, samo se taj daily upload održi. Znači, od toga da su mi roditelji milion puta govorili prekini s tim daily uploadom, šta je toliko bitno da izbaciš svaki dan klip, meni je bilo bitno zato što javno znam da sam ja držao reč prema sebi. E sad, vas sigurno pitate, ok, Siću, zašto onda prekidaš sa daily uploadom? Razlog je zato što želim da uradim više. Znači, daily upload je bio za mene nešto nevjerovatno, nešto jako teško, i to sam uspeo. Znači, više mi nije potreban pritisak da ja budem produktivan, znači promijenio se totalno kao osoba, sada ne mogu da provedem dan da nešto ne radim, jasno želim da uradim neke cool stvari, međutim, dosta projekata ne mogu da se iznesu zato što ja radim taj daily vlog koji mi oduzima puno vremena svaki dan i ne mogu se posvetiti ostalim stvarima. Recimo, hoću da snimam dokumentarac sa Djotom i on isto hoće da snima, ja još uvijek nisam smislio skriptu šta ćemo snimamo tačno, koje su tačni dijelovi klipa, što nijem vremena, znači nijem vremena, ljudi, jako je zahtjevno zašto idem i na posao, eto, hoću da idem na posao, i cijela fora je da ne stignem zbog vloga. Nije da ja ne želim da snijem klipove, želim da snijem boje klipove, i jednostavno za te klipove treba više dana. To je cijela poenta. I generalno, izbjegavat ću da ne spavam sam da bi izbacio klip, jer nekako utiče malo i na moje zdravlje, na sve ostalo, na moje raspoloženje, i odlučio sam da budem ono, znači, dostigao sam taj nivo, generalno, znači, izbacili smo preko 1000 klipova, znam šta radim, ono, nemam potrebe, nemam, još nikome se dokazujem, ni samom sebi, dokazao sam se, sad je vrijeme da pređem nekako malo veće stvari. Šta to znači za vas? Koliko češće se izbacivati klipove? Ja vjerujem da će često biti da izbacim svih 7 dana u nedelji klipove, da će biti možda da jedan klip nedeljno fali, možda 2 klipa, ali generalno gledat ću da izbacim što više mogu. Definitivno ću snimati svaki dan ako budem mogao. Da li će stići da izmontiram klip i sve ostalo? Ako klip ne izašu u 11 sati, verovatno neće izaći taj dan. Eto, to onako pravilo na mom kanalu. Ako prošle 11 sati, pogledajte moj kanal, nema klipa, taj dan neće biti klipa. Nadam se da ćete moći da ispratite ovu moju promjenu. Sigurno će vam biti sve jasno kad izađe taj neki prvi ozbiljniji klip. Recimo, snimali smo ja i Goca. Klip koji je najtraženiji na mom kanalu, verovatno, a to je 24 sata kao beskućnik u Beogradu. Ja i Goca smo to snimali i odličan je klip, a šta vam kažem, 24 sata smo snimali klip, kako ću da montiram kad sam beskućnik, i eto, zbog toga, recimo, nisam izbacio klip. Sad treba se posvetio da taj klip montiram ceo dan, jer hoće se bude dobar, da ima priču, da traje duže. Razumete me? Znači, ne treba se ono da vam objašnjavam. Da sljedeći godin danas stalno izbacim klipove svaki dan, ok, ja ću biti bolji, ali neću biti znatno bolji ako ne probam nešto novo, nešto sljedeće. Hvala na razumijevanju. Znači, se nalazim na Kopovniku, ali ova priča počinje u Beogradu. Hajde se vratimo na to. Thank you.
gotov je doručak, Dario je na poslu. Desilo se nešto jako čudno, ali uglavnom Dario je dobio neki čudan paket i daće mu ko dođe, ne znam odakle je taj paket. Ocijao se onako se... Sad ćemo da jedemo to, gledajte kako jedem. Ljudi, pogledajte ko je došao u Beograd, znači ovo je kao ono Avengers Assemble, brate. Idemo u stan, ljudi, idemo u shopping da ja kupim sebi jaknu za skijanje, pošto nemam jaknu za skijanje. A ja da kupim sebi patike! Naš party za patike? Da. Kupit ćeš patike sad? Da! You Yeezys, bro. Možda ja uzem neki Yeezys, brate. Glavno, shopping time, shopping time. Spunovanje. Spunovanje, to je family friendly kad spuneš. Da... Uglavnom se vratim na priču prema što je Jeca došla, a to je ako se sjećate onog live što sam radio, onaj 24 sata live, tu je bila gost Marija i ona je nacrtala ovaj crtež. Dobio sam od nje duks i Goca je već kaže da taj duks nije family friendly, a Jeca da imam da šta ti misliš? Ili spunovanje family friendly? Zavisi. I ovo je jako creepy, brate. Pa de nije gledao čovječ. Ovo tu je već jako creepy. Pa da. To je umetnička stvar, vidim. Kaže da ti ovo izgleda family friendly. Pa spunovanje, brate. Pa... I šta ti bi to nosio, a? Nešto dobio otkaz. Kad ovako, ovako je family friendly. Niš ne vidim. Čekaj. Izaš fans. Pa izgledaš baš. Ti si sve vreme držao unutra. Ja sad ću ti izbacim. Juuu. Ko trudnica izgleda, bok. Šalim se, izgledaš ko lepa trudnica, dođi. Marije, hvala ti puno na duks. Evo, tu će biti njen Instagram, ako hoćete da vidite sami da li je family friendly ili nije. Pošto ja se bojim da ubacim u klip. Tako sam i mislila. Nisam napunio drona za kopovnik, brate. Idemo shopping, ajmo svi. Shopping time, tiče sad. Shopping time! Ljudi, došli smo iz shoppinga i boga mi, potrošili smo ušteđevinu. Goci, sti happy. Samo ovo je ostalo. Da. Boca je uzela Lasic Solum Express Mascart. O, ovo. Iskreno, ako mi se javi Titanija, znači oni prave, brate, lajđerice za zamtice. Ovo je najbolja stvar koju imam, Titanija. Ako hoćete da budete moji sponzori kanala, je bio ponosan. Koristim vaše produkte sigurno 4-5 godina. Jeste umrlo, pošto ti čuvati puko vrat. Ljudi, uzela sam patike. Patike uvijek biram tako što jedini broj koji imam, pa uzem. Al sviđaju mi se. Ljudi, ja pogledajte, uzao sam rukavice. Ljudi, dao sam 2000 dinara za rukavice, pogledajte zašto, zašto nije, ja mogu da stavim nijedne druge na ruku. Teo sam jeftinije, nema. Uzao sam termalne čarape za skijanje, uzao sam kapu neku koja je termalna isto. Uzao sam ovu fantomku. Pantalone za skijanje i neku jaknu, pošto mi je ona moja stara. Neko se sigurno seća, one moje stare crvene jakne, zimske. Ljudi, propale skroz. To je to što se tiče shoppinga, ovo je bilo jako dosadno. Smeješ, brate, jadni ljudi. Sad, ajde demonstrirao kako će to meni da stoje. Kako ću ja da dišem kroz ovo. Kad budem stavio kapu, to će izleti ovako otprilike, jel da? Kad budem stavio šal, te kako moćan šal sam uzeo. Odavde do padeja dugača. Izgleda moćno. Ne mogu više vlogom, dosta mi znaš. Ja želim da pokažem patike. Kupila sam patike. Wow. A ja da vidim. Hoću ja da vidim patike. Vidi. Ne možeš čekaj. Jelena, stariji uvijek imaju prednost, ali ćemo odlučiti, nek sudbina odluči. Kame, papir, maka, ze! Papir, maka, zoba. Ze! Jedna! Teo sam kame! Jedna, ajmo još jednu. Ne, tri ne, pobjede, to je on rekao. Ja ajmo. Nisam to rekla. Kame, papir, maka, ze! Ooooo! Samo pokaži list, pobedit ćeš. Neću, ne ti se stavim! Kame, papir, maka, ze! Ne! Kamen, papir, maka, ze! Oooo! Dobro, idemo da... Aj, dobro, neko ti budan, da. Pes pobedio i izgubio isto, ne? Znači... Pokušavamo probudimo Dariju. Dobro jutro ljudi, trenutno je 8 časova, napolju je 35 stepeni. Nije. Možeš tačno da kažeš koliko ima sati. A ja ću. Znači, ljudi moji, trenutno je 8 sati i 4 minuta. Ujutru, je napolje, nisam gledao kroz prozor, ali kažu da je maglovito i da je trenutno minus 3 stepena. Naš današnji plan je... Ko zna šta će se desiti? Ja sam šofer, mogu duže spavam s Marta. Ja sam šofer, svi me dobro znaju. Kada vozim, ja ljudi se ne sklanjaju. Možda ovo je lazy back. Tadar se svoj snimio. Verujem ti. Ljudi, imam jedno, nešto sam skontao da hoću da uradim u životu. Donao sam odluku. Prekidem daily upload. Okej, znao sam da neće biti nikakva reakcija. A ne. Tužan sam.
Svi su izašli, a ljudi, ostali smo takav nered u stanu, znači ono, raspad sistema, ali idemo. Eno, ostali već čekaju ispred, tako da malo žurim. Uzao sam juče te nove patike. Vratno me neki vozači razumeju, ali ja kad promenim patike, nisam siguran da li znam da vozim kola u njima, trebam vremena da se naviknem. Ovo radit ću buz da vozim. Idem da testiram, pa postoji mogućnost da će se vratiti skroz nazad po patike stare. I to je to što tiče ove kamere, prelazimo na GoPro. Putovanje, goca je happy. Očekiram. Bra. Trenutak istine, da li znam da vozim s novim patikama? Mislim da znam. Hvala, čao, s Bogom, krajem Boga. Ej, hoćemo jest mi, čovječ, čovjek? Ko Mr. Bean? Ako odmah hrana postala ukusnije. Ljudi, Vesić je toliki boomer, da kad vam misli kad nekog da se gasi, to znači da prdi. Kaže, tiče, kako se gasiramo, svi kažu, pa moramo, kako smo puno hrane pojeli. Ne ide živog, ali ide. Kako te bi sad punio balon sa vazu, pa ide, pa neće da i namože. Pa ne je to porno. Ja ne mogu da živim više. Oh my god, 11 sati. Ne ide baš sve po planu, zašto smo trebali krenuti pre neke 2 sata. Da se malo jutro se razvlačili i nismo planirali doručak. A i evo, ovi se i dalje razvlače. Krećem za Kopaonik, ljudi, joj, znači, ne znam šta pričam više. Što smeješ? Vezicu. Ima ovako mes u ustima i pije šejk na drugu stranu da popije sve. A joj, kaže, opa ću se izborat. Ispao mi je slinac. Jeste vidjeli, ispao mi slinac. Dajem pauza ljudi, evo svi smo napustili, ja sam u auto kao što vidite. Stigli smo do Čačka, fun times, pevam uz put, veselo je. Mesi isto pičke, ali ja sam dostajem kola, tu sam sve sile, stvari iza. Polete, ovo ne znam nija šta svima. Eno i Vesić vloguje po mene. Youtuberi, vlogeri u prirodnom okruženju. Vesić, šta bi ti rekao za moj vlog update? E, baš sam ti sad pohvalio kako jako lepo voziš. E, na svakoj krivini kočem. God mi se ide u WC, kao ono, okej, mogu da izdržim. Čim sam pred WC-om, znači da skinem gaće. Zašto mogu trpim 5 sati i onda kad sam na 2 metra od WC-a ne mogu trpim ni sekunde. Ajde nek mi to neko objasni. Da li ima iko pametno da mi objasni to u komentarima. Oh my god, ljudi, pozdaj na moment. Onako, screenshotujte video. Evo ga, stali smo na Dario, vozi drona. Evo što se dešava, ali imamo jedno 6 vlogova trenutno. To je ona. Dobrodošao kafe. Suze služe tamo gde se tužni druže. Dobrodošao u moj kafe.